I ljudi, dobrodošli u novi Has. Danas ćemo testiramo najbolju picu na Donesi. Koliko sam i do ocene 4,8, tipa ima preko 800 ocena, ima i ostalih nekih koji imaju 4,8, ali imaju manje, pa sam uzao ovo koji ima najviše ocena. Pa, ajde krenemo. Uzao sam dve pice, uzao sam capricciosu i uzao sam manđaricu, pošto mi za stu generalno pice koje se i najviše uzimaju. Možda se uzima i margarita dosta, ali ne znam, ja margaritu jednostavno ne mogu, to mi je ono prazna pizza. Pa, ajde krenemo. Ovako na izgled, izgleda dobro, izgleda da je baš onako, ima sira dosta. A ja volim kada ono pizza ima dosta sira. Ajde probamo. Ova pizza je znači bukvalno skoro pa savršenstvo, što se može reći za picu. Znači tipa samo da ima možda još malo sira i da je hrska korica, ja bi za ovu picu dao 10 čisto. Ovako dajem 9, mislim, ona baš je dobro, on ukusne, znači. I dosta je stiglo tipa ono, ne znam, ja mislim da je stiglo ono baš na vreme tačno. I pizza je generalno bila još uvijek topla, sad je malo manje topla zato što jebi ga, snimao sam meme review i ta nam stigla pizza, šta da radim. Pa ove korice jedino baš nisu nešto, ali ajde, ovaj put ću to prosjet pošto je pizza baš on savršena. Ok, sad se prebacimo na mađaricu, samo da je uzmem. Ova mađarica još bolje izgleda. Znači ovo izgleda kao savršenstvo bukvalno od pice. Pogledajte vi koliko tu sira ima. Sad ne znam koliko možda se vidi na ovom šugam telefonu, ali ovo je baš sirnato. Znači ovo je 10 od 10, znači stvarno.
Znači, stvarno nemam zamerku nijednu za ovo. Znači, sir onako ima sasvim solidno, imate onako neki malo ljuti šmek, što jeli, ja volim kod Mađarice, masnije malo, ali ne opet ono premasno, sad ono ne može da jede, znači ovo je savršenstvo, bukvalno. A i tu su dvije feferune. I ništa, to je bilo to što se tiče ovog videa. Sada će biti malo ASMR videa. Mislim, naravno, podeljeno sledeći, tako da... Doviđenja!